Hvala vam. I samo još na bolje ja ide. Ja rekao, idem samo spasitelja mog dečka. Pa vidite, ja isto mog spasitelja Vladimira, najviše na svijetu. Čitam i o njemu čitam. A gledajte, dok mi je na nešto pršnje, ja sam ga mrzeo. Mene još uvijek malo boli tu, gdje mi je trebalo proći. Sigurno, na kontrolu ću doći, sigurno kad bude mjesec dana, ima još mjesec dana. A kako je vaša kćer? A moja kćerka je super, nema nekih, samo što spava. Spava, tebi se ne bi spavalo, i malo je boli ovo ovdje. Gledaj, to što je se spava, nešto je se rešava u organizmu, to će brzo je proći. Da. Nije znači sad, i manje spavati nego... Nije sad pošlo, sam da mi se vanredi uporiti. Kaže ona meni, ovaj, mama možeš sama, ma mogu, idem sama, neću mi ništa biti, joj, Bože dragi. Ovo nema para se plati. Molit ću se Bogu za tvoje zdravlje. Hvala ti. A znaš zašto? Ne zbog mog, nego da što više ljudi spasi. O, pa da, moja čerka, ova druga ima blizance, treći razred sad. Daj bre, djecu odmah. Dovešću i ovaj mali, ne može dobro da pamti na času. No, dovedi mi ga, evo ovaj klipeta isto ima problem koncentracije. Zdrav, načisto, ali nema krve u mozgu. A pa smo otišli nazad, zatvorio krve sudove ka mozgu. I sad od ovog trenutka će to drugo dijete biti. Da. Tako da, ja sam, eto, kaže, kad mogu sama da dođem, baš sam predodovoljna. Eto, sad idem, kaže... Sad cijel život možda ideš sama. Da, baš hvala, tako. Da. Kažete, znate ono, to zove agorofobija. Slavak, ne znamo, za otvorno prostor to. Nije to, nego... Vrtoglavice, čovjek plaši se da ne padne prelasno ljudi u nesvest ili da nemoj. Jesi, mene reče toga strah. Kad mi ono zavrti se u glavi, zavrti, ja čini mi se, sad ću pasti na ulici, šta, razbijem se tu, šta mi ako nema neko sa mnom. Ali eto, sve čerka išla sa mnom. To je prošlost vašeg života, nećete verovati. Da, sve što sam pričao izgleda nenormalno. Da, nijednog momenta posumnjala, da li verujete, mislim, vi tako djelujete. To je mehanička stvar, gospođo. Evo vam i ovo da pijete na jednu količu. Ej, hvala puno, baš. Evo, izvolite. To nekako će, u 6 uveče da pijete. U 6, jel? Dva gutlja, jel? Neće smetati ništa ovaj... Ako smetati, to samo može da prinositi. To nije led. Pijem. Hemijsko jedinjenje, znate. Natrium hlorid je kuhinjska sol. Ovo je magnezijum hlorid, to je gorka sol, narodu poznamo. Aha. To bi trebalo djeca od godine dana gutra jedna pije. Pije mi onaj sirčanost. Molim vas, vi ste toksikovani lekovima. Morate nabaviti što pre zeolid. Zeolid ima svađa kupila. E, tri puta dnevno kad jedete, ovako, među prste kao kasolid. Ne treba sole hranu, nego da zeolitišu hranu. Aha, super. Da vas što pre izdetoksikujete. Puno vas se zahvaljujem. Uživajte. Stvarno. Uživajte. Sad je to potpuno novi život. Ja, majka vas rodila, mi preporadimo. E, hvala Bogu. I svakom, hvala svakom. Hvala Bogu kad se našao neko da... Hvala Bogu više Berliju. Ono Švajcarsko da se seti ovoga, kako se to nomeš. Jeste, sve sam pročitala o njemu, kako je, šta je, mislim. I slušali smo ovaj, sinoć na internetu smo slušali ispovesti neke u Hrvatskoj, nekih ljudi ispovesti. Mm-hmm. Toliko volim što sam to čula, pa stvarno su mi dali neko veliko ovako pouzdanje i ono... Ma ne, gledajte, vi možete verovati i ne verovati ovo. Možete imati povjerenja u mene ili nemati. Da verujete Atlas Profilaks. Sve to više nije bitno. Bitno je da vaš mozak donji, koji je vaš lekar, ima komunikaciju, cirkulaciju cijelog organizma, on sam prokrvljen, te dve stvari omogućavaju bolju regeneraciju organizma. Vi za godinu dana imate vaša tkiva bolja nego pre 3 godine. Za 3 godine vaša tkiva su bolja 10 godina nego sad. Ja ovaj, ne pijem sad za pritisak, ne pijem, zato što mi je pritisak stvarno nizak. Jeste, zato što sad obala. I za pritisak, ne znam, onaj kardiopirin sam pila, da li to da pijem, isto da pijem, da ne pijem, jel? Jeste, ne treba, jel samo ne treba. Slađe mi, ne da ništa, ajde nemoj, ostavi lekove. Naravno da bi brže ozdravio. Da. Evo, malo prije bila gospođa, pre mjesec dana nam je shvatila se. Imate li poboljšanje? Ja nikakvi. Daniela pita nešto, ona, pa znate ovo, gospođo, pijete lekove? Kaže, pijem. Dobro, hvala. Neki ljudi vole da piju lekove i ostaće bolesni cijel život. Ja ne volim dovde nike tih lekova, stvarno imam punu jednu kesu lekova. To ćete zagoditi na nas sve da zabranjujete kada ih nikad, nikad u životu pijete. I hvala gospod Bogu i hvala. Mislim, ja to nisam rekao što kažu, znate. Sami ljudi bacaju lekove. Da. Eto. Super. Hvala vam. Hvala. Doći ću u toku, ne znam, možda u petak, pošto mi je
26. mjeseca. To je nebitno. 2-3 dana, 10 dana, 20 dana tamo vamo. Samo da se, ne, samo da se završi tetno. E, važi. Jedan pricak, levo desno. Važi, hvala vam. Ćao. Važi, prijatno. Prijatno. Ljubim vas. Prijatno. Dobro, ja sam htio da se dogovorim za... za sutra. Da. Ja bih došao da namestim, ali... treba se dogovorim zbog čerke, zato što ona radi, a... ima neko vreme ograničeno. Pa vidite, ja sam ovdje od podne do 8. I da kažemo na kraju da svakog ponedjeljka utorka i petka samo jednim tretmanom Atlas Proflox metodom pršnja se vraća na mjesto i problemi nastaju. Ja, Bože dragi. Da li kažete da je to istina? Istina je. Ja kažem da je istina. Hvala vam puno. Prijetno. Svako dobro vam bilo.